Pozdrav društvo, ne znam da li ste čuli za Gatorade ili kako god se izgovara ovo piće, ali važi za jedno od omiljenih pića u Americi. I šta mislite kad ovako pogledate ovo neonsko plavo i ovu flašicu, da li je ovo gazirano ili negazirano piće? Mislim, ko ne zna šta je kao ja. Pa ja sam mislio 100% je to gazirano piće, čim je omiljeno piće Amerikanaca. Međutim, pauza. Kao što vidimo, nema balončića uopšte. Iako ako ova neonska plava izgleda, ili cool blue, kao hladno plava. Boja izgleda baš kao da će da bude teško gazirano piće, ali nije, čekaj da probamo. Ukus je neki prilično neutralan, onako relativno je pitko, ali po ukusu više podsjeća na one neke vode, u stvari na Ice Tea breskva. Tako mi otprilike ovo zvuči na jeziku. Tako da je to taj neki ukus. Onako blag, tanak, ništa specifično, ali dobra je stvar, ne možda i ispari, pardon, ne možda i izlapi. E sad, zašto je ovo zanimljivo piće? Zato što je ovo jedno od retkih pića koje ima elektrolite, tako da spada u takozvana sportska pića, što će reći da se bolje hidrirate uz pomoć ovoga pića. Kako je cena ovdje u Sloveniji? 1,60 €, što je po mojoj nekoj računici i stilu života blago neprihvatljivo, tako da eto, probali smo po drugi put. Prvi put zbog sebe, drugi put zbog vas koji još niste probali. Da li se isplati kupiti? Pa ne baš, zato što imate jeftinija ta sportska pića sa elektrolitima, tako da možete da kupite njih, ovo samo da probate. Hvala za vaše vreme i pozdrav!